Dobrodošli u emisiju Obrati pažnju. Obraćamo pažnju na sve one stvari i situacije koje nas okružuju, koje jesu sastavni deo našeg života i sve ono što je aktualno u gradu, u regionu. Zbog toga smo pozvali nadležne iz Uprave za vanredne situacije da nam objasne šta se dešava tokom leta. Znamo da smo nekada mi nemarni, znamo da treba uvek apel da se pošalje svima. Požari su nešto što nas okružuje tokom leta i nešto na što uvek onda zovemo one koji su spremni 24 časa tu. Zbog toga nam je u gostima Marko Radovanović, komandant vatrogasno-spasiločkog bataljona iz Niša. Znamo da uvek imaju posla, ali otvoreni su i za medije i nađu vremena za nas, ali zato što radimo, svi imamo jedan isti cilj, da živimo bolje i da živimo ako je moguće bez požara tokom ovih vrelih dana. Pre svega, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobroveče vama i vašim gledocima. Kažite nam, kao što sam rekla, aktualne situacije i nešto što nas okružuje i nešto što vi ste uvek pozorni 24 časa tokom leta kada su jako visoke temperature, rad na terenu, ali požari, koliko vas to muči i koliko je to sve tokom ovog leta u odnosu i na ranije? Pa tako je, u pravu ste, pored toga što smo 24 sata spremni da priskočimo pomoć građanima i da rešavamo neke vanredne situacije, jako nam je drago, a posebno meni lično, da se svaki put odazovem na ovakav, kao što je ovaj vaš poziv, i da putem ovakvih servisa javnih apelujemo na građane i kažemo im važnost zaštite od požara i u stvari skrenemo pažnju na onu štetu koju požar načini kad se jednostavno desi i da jednostavno vremenski uslovi koji sada trenutno vladaju ovde, a to su ovi letnji uslovi, i ja bih onako, da kažem, bio neozbiljan kad bih rekao da su nas iznenadili ovi topli dani sad na početku leta, mada ruku na srce, nismo očekivali ovako topao juni. To je, kažu, i neki istorijski maksimum ove godine postignut u junu mesecu. Pa eto, došla nam je i ta sezona, odnosno polako nam stiže ta sezona tih vrelih dana, tropskih vrelih dana i suvih dana. Yes. I povećan rizik od nastanka požara na otvorenom prostoru. Ja samo da kažem da u broju požara koje vatrogasci spasioci, na koje vatrogasci spasioci izlaze ukupno, preko 80% je požara na otvorenom prostoru, koji se jako brzo šire i za čije nastajanje je u 99% slučajeva odgovoran čovek. Čovek, ne mogu da kažem, svaki put svojom namerom, u većini slučajeva nepažnjom, neznanjem ili nemarom, ali to svakako nije opravdanje da kažemo nismo znali da ako smo palili roštilj možemo da to ostavimo tako potpuno neugašeno, nismo znali da moramo skroz da ga ugasimo, da će vetar koji dune moći da raspali to, pa da se to preko trave proširi na šumu, pa da onda ti požari na otvorenom prerastu u takozvane katastrofalne požare. A to i sa tim se susrećete, nažalost. Uglavnom gledamo da se to preskoči, ali to vidimo u celom regionu se dešava, a kada kažete kada zauzme veliku površinu, onda već tu skoro da nema pomoći, to je danonoćno gašenje i tu već ekipe su onako brojne, na stotine se mere. Pa tako je. Evo, reći ću vam, da kažem, svedoci smo ne samo toga što čujemo na televiziji da su klimatske promene nastupile, da nastupaju, da dolaze sve toplije i toplije godine i da se prosečna godišnja temperatura povećava za stepen dva, to nama deluje onako zanemarljivo. Ali ako mi vatrogasci to pogledamo sa neke naše vatrogasne strane, pa onda uradimo neku našu statistiku, evo, ja ću da vam kažem onako grubo, 2020. godine smo imali 600 i nešto požara na otvorenom prostoru, 2021. smo imali 800 i nešto, prvih šest meseci ove godine već imamo 600 požara na otvorenom prostoru, tako da ćemo svakako da premašimo onu brojku od 800 koja je bila prošle godine, tako da i požar na otvorenom prostoru rastu i stvarno je neophodno se što više apeluje građanima da jednostavno mi kao narod steknemo svest koliko je to opasno i da smo na kraju krajeva, da kažem, i dužni kao građani Republike Srbije po zakonu da prijavimo svaki takav požar i da pristupimo njegovom gašenju, čak kao obični građani, naravno ako to ono ugrožava našu bezbednost i
naše zdravlje. A umemo li mi to? Kao što kažete, nekada neko kaže nije informisan, ne zna. Da li smo možda i kroz, sada malo širimo temu, ali i kroz školovanje i uopšte ovako kroz sopstvenu edukaciju možda izgubili to da moramo i da znamo i da budemo spremni dok vi ne stignete da bar se ne širi još više? Ili da znamo kako šta ostavljamo iza sebe? Lepo ste to rekli. Kaže, da kažem, u žargonu se u stvari kaže da svaki početni požar može čašom vode da se ugasi. A onda, ako se on ne ugasi tad u početnoj fazi, ako on uzme maha i proširi se, onda brojno ljudstvo i tehnika nisu dovoljni, pa čak i avione moramo da angažujemo da bi ugasili te velike šumske požare na otvorenom prostoru. Ja sam siguran da mi to možemo i da mi to umemo. Problem je samo da li želimo da to uradimo. I mi smo imali i imamo još uvek, ovo vreme korone nas je malo poremetilo u tome, stalnu akciju, zove se Vatrogasac u školi, gde mi sa decom do 4. razreda osnovne škole pričamo, pokazujemo im prezentacije prilagođene njihovom uzrastu, o čemu treba da vode računa, sa čim ne smeju da se igraju, kako treba da se ponašaju kad vide požar. Mislim, oni su mali, naravno, treba da izađu iz kuće, da obaveste roditelje, starije i tako dalje i tako dalje. Tako da je taj program preuzet iz neke zapadne zemlje koji je dao uspeha tamo, tako da sam siguran da će dati to uspeha i kod nas, ali za to je potrebno, naravno, vreme da prođe. Ali jako je bitno da svako od nas, običan građanin, zna, kao što sam rekla, pre svega šta ostavlja iza sebe. To može da bude i opušak, to može da bude u kanti gde smo možda ili imali izlet ili nešto pa smo ostavili neki plamen. To može da se desi tokom poljoprivrednih radova, to sami znate. Pa evo reći ću vam, vatrogasna jedinica Niš, odnosno jedna smena u vatrogasnoj brigadi, bataljonu u stvari u Nišu, broji nekih 20-ak ljudi koji su svakog dana tu i na raspolaganju građanima. Kad se desi požar, nekad je za jedan požar na otvorenom prostoru poslati 10 i više ljudi, jer je to obično neki nepristupačan teren ili je ogromna linija fronta te vatre koja je, tako da stvarno treba veliki broj ljudi. A veliki broj ljudi, zato što mi to hoćemo da ugasimo u najkraćem mogućem vremenu. Zamislite kad se desi da taj požar zahvati neki vinograd, ili to je šteta ogromna, kad zahvati neki voćnjak, kad zahvati recimo neko nepožnjeveno žito, evo sad u ovom periodu, a vi znate kad kažu nešto gori kao suvo žito, kako brzo gore ti požari. To se, da kažem, u minutima, ari i hektari, da ne kažem, žita uništavaju. Tako da je stvarno ogromna šteta i jednostavno mislim da nismo svesni da bacanjem tog opuška ili ostavljanjem neugašenog nekog zgarišta možemo da napravimo ogromnu materijalnu štetu, a takvi požari neretko imaju za posljedicu i gubitak ljudskih života. Znate, naši, da kažemo onako, stariji sugrađani, nekako tradicionalno, kad čiste njive od korova i od te suve trave, oni to ne rade na način kakav je pravilan da se radi, odnosno da se to kosi, da se to ore, da se zemlja okrene i da se samim tim i poboljša kvalitet tog zemljišta posle, nego jednostavno pribegavaju spaljivanju jer im je to nekako lakše. Pa onda kad dune malo jači vetar, kad to počne se širi, izmakne njima to kontroli, oni to počnu da lopatama ili nekim granjem gase, stari su, već slabi, vrlo često ta vatra, da kažem, nošena vetrom, se proširi, njih onako opkoli, ako tako mogu da kažem, i na svu sreću ove godine nemamo, ali ranijih godina smo imali i stradala lica u ovakvim požarima. Tad to se desi zbog gušenja ili inače i vatra može plamen da zahvati telo? Uglavnom zbog gušenja i uglavnom, da kažem, naše informacije, interesujemo se posle toga kako je došlo do smrti, uglavnom dolazi zbog gušenja ili zbog prestanka rada srca, odnosno srčanih problema. Jer se, kažem, uglavnom radi o starim ljudima. To jeste velika opasnost, kao što kažete, pre svega, naravno, nikako da se dozvoli i da se dođe do toga da se izgubi ljudski život, ali i materijalna šteta i ta zemlja koja posle ostaje, ona je dugo neupotrebljiva ili ima jako mali kvalitet u odnosu na... Pa tako je, kvalitet zemljišta se, mislim, nisam stručan za to, apsolutno, ali kvalitet zemljišta se meri po tome koliko ima minerala, koliko ima vitamina.
i spaljivanjem ta visoka temperatura uništi sve to i smanji za klasu ili dve nivo tog zemljišta, ubije crviće i gliste koji su sve, da kažem, neophodni za poboljšanje kvaliteta tog zemljišta. Ali ovom prilikom ja želim da kažem i još jednu stvar. Činjenjem takvih stvari, odnosno paljenjem vatre na otvorenom prostoru, spaljivanjem tih, to se kaže, biljnih ostataka ili smeća, mi kršimo zakon. Zakon o zaštiti od požara jasno kaže da je zakonom zabranjeno spaljivanje biljnih ostataka, đubrišta ili bilo čega na otvorenom prostoru. I da je zabranjeno loženje vatre na 200 metra od ruba šume. Ako hoćemo da pravimo roštilj ili ne, mi možemo da onako tu vatru, da kažem, ojvičimo nekim kamenjem ili to radimo. Ali posle toga to moramo da ugasimo i to ne smemo da radimo na 200 metra od šume. Kaznene odredbe zakona kažu da se fizička lica kažnjavaju od 10.000 dinara pa naviše, a pravna lica se kažnjavaju i do 1.000.000 dinara. Naše ekipe su u ovom periodu, ekipe sektora za vanredne situacije su u ovom periodu svakodnevno na terenu i pišu prijave, da kažem, nemarnim sugrađanima koji vrše takva nezakonita spaljivanja na otvorenom prostoru. A tu najčešće nema nekog izvora vode gde oni mogu brzo tako da reaguju, pa se to još više širi. Je li to moguće da pa se na bilo koji način... Pa tako je, ali da vam kažem, ako neko zapali vatru, odnosno zapali njivu, ako zapali njivu i misli da će sa 2 ili 5 litra vode koje ima u nekim flašama ugasi, pa mi to ne možemo cisternama da ugasimo posle. Tako da je najbolje, i ne najbolje, nego jedino ispravno, poštovati zakon i ne vršiti spaljivanje na otvorenom prostoru. Je li to tokom leta najčešći uzrok kada su u radovi na polju ili... Tako je, tako je. To je najčešći uzrok i kao što rekoh, čovjek je najčešći uzrok toga, ali ja ne bih rekao i ne bih se samo zadržao na požarima na otvorenom prostoru, ja bih se malo osvrnuo i na požare u zatvorenom prostoru. Što je jako značajno. To je također jako značajno i što možda ima za posljedicu i veću materijalnu štetu i češće je opasno po život i po zdravlje ljudi koji se nalaze u kućama, zgradama ili tako nešto. Ali ono što je karakteristično i na što bih želeo opet da skrenem pažnju našim sugrađanima u ovom periodu, a to su klima uređaji. Ja znam da je svakom lepo kad uđe u rashlađen stan, ali ja također znam da je taj neko ko je ostavio klimu bez nadzora da radi, a on je otišao na posao ili otišao do pijace ili do prijatelja, jako opasno. Učestali su nam požari u ovom periodu, požari na klima uređajima, da li spoljašnjim, da li unutrašnjim jedinicama. Šta je uzrok tome, ja neću da uđem u to, ali znam da kad naše ekipe odu na teren, one meni posle toga kažu da je bio požar na klima uređajima. Zamislite da ostavite dete, da, ne daj Bože, da spava i da se desi tako nešto, a vi ste ostavili klimu da bi njemu bilo prijetno. Ništa neće da bude loše nikom ako 10, 15, 20 minuta bude malo toplije ili ako sačeka malo toplije dok klima rashladi kad uđemo u stan. Tako da je, ali opet, ne samo klima uređaji, šporeti, veš mašine, bilo koji električni uređaji, moj apel je da ne bi trebalo da rade ako nisu pod nadzorom, odnosno ako u stanu nema nekog ko to možda kontroliše. Znači, nikako da ostaje uključen, a da mi izlazimo iz kuće samo dok smo mi u kući. Tako je, to je tehnika i mi jednostavno ne znamo, danas radi, sutra ne radi, isto kao auto. Auto vozimo, jednog trenutka se auto pokvari, a do pre dva minuta je auto radio. Tako i ovo, ne znamo da li u pitanju loš presek kabla produžnog ili u pitanju dotrajao deo u samoj mašini. Tako dugo da, radilo, ja, pregrejalo se i sve. Nije lepo da mislimo da se požari dešavaju samo nekom drugom. Požari se dešavaju svima. I ne trebamo da kažemo i od sad ću da vodim računa jer mi se sad upalio auto pa ću da kupim aparat, da imam protivpožarni aparat u autu. Požarni aparat u autu treba da imamo pre nego što nam se pre nego što se tako nešto desi. Kad nam se nešto desi, po statistici, ja hoću u šali da kažem, više ne moramo da ga kupimo jer po statistici više neće da nam se desi. Trebali smo pre toga da reagujemo. Tako da je uvek pametnije i jeftinije i zdravije reagovati preventivno nego posle toga lečiti posljedice i davati pare na tu štetu koja je načinjena. Šta u slučaju, vi ste tu i neki edukativni faktor, šta u slučaju da vidimo i da primetimo da se upalio neki aparat, a mi smo u stanu? Da, pozvati vas, ali u trenutku kako reagovati? Znamo da su ljudi u panici ili neko od ukućana spava, a to se sve dešava. Pa ja ću,
ja mogu da kažem jedan siguran način gde svakako niko neće da pogreši ako tako odreaguje, da odmah evakuiše sve iz stana i pozove vatrogasce. Ali neki dotok struje ako je u mogućnosti, može da isključi obori osigurača ako su automatski osigurači i da izađe iz kuće. Kažem, ne bih ulazio u to da ja sad na ovaj način kažem šta i kako, ali i to radimo. Imamo takođe akciju svakog vikenda, posećuje naša ekipa iz dežurne smene svakog vikenda, a pre toga najavi, posećuje visoke objekte. I pošto su nam jako rizični ti visoki objekti koji su preko 5 sprata, ima dosta stanovnika, ima dosta starijih, obilazimo protivpožarne puteve, stepenice, da li su prohodne, da li su hidranti popunjeni, upoznajemo se mi sa zgradom i razgovaramo sa građanima upravo o tome što sad vi mene pitate, šta da se radi, kako da se radi, kojim putevima da se evakuiše, da li da se gasi struja, da li da se zatvaraju, otvaraju vrata, da se izlazi ili ne izlazi iz stana susednog itd. itd. Tako da, kažem, molim građane, ako neko ima želju ili ako neko predsednik Skupštine stanara ili nemam pojma kako već, slobodno neka dođe kod nas, neka izrazi želju da budemo gosti kod njih u zgradi i nikakav problem nije. Bolje je prevencija nego da ako morate da radite. Kažu neka zapadna istraživanja da jedan dinar uložen u prevenciju štedi posle toga 7 dinara koji se daju kad se načini šteta. Ali kad dođe do štete, kad dođe i zovu vas, kao što smo rekli, vi ste na raspolaganju 24 časa, ne bira požar kada se dešava. Nažalost, to se dešava nekad i noću i rano jutro. Reagujete odmah, vi ste spremni uvek. Tako je. Vatrogasno-spasilačka brigada Niš po prijemu poziva za jedan minut izlazi kamion iz garaže. Gde god, šta god vatrogasci radili, da li ručaju, da li su na sportskim aktivnostima ili nekim drugim redovnim aktivnostima, za jedan minut kamion izlazi iz garaže. Da li je dan, da li je noć, da li je subota, nedelja, nova godina, praznik, slava, apsolutno nema veze. Zbog toga je neophodno da bude i pristup zgradi, objektu, garaži otvoren. Znamo da kod velikih solitera da se prave ti, ali nekad nesavesni građani se parkiraju gde ne bi trebalo. Uvek treba zbog hitne i zbog vas naročito. Tako je, protivpožarni putevi bi trebalo. S tim se susrećete. Tako je, protivpožarni putevi bi trebalo da budu uvek pristupačni i nije nama toliki problem da priđemo onim navalnim kamionom koji ima vodu u sebi, u stvari toj cisterni kojom možemo mi crevima da uđemo. Zbog dužine, aha. Tako, ali nam je jako veliki problem da nam priđe ona platforma sa kojom vršimo spasavanje i evakuaciju. Što smo dalje od zgrade, nama je visina manja sa koje možemo da dohvatimo, pa je onda tu, da kažem, veliki... Terasu ili prozor, mislite. Tako je. Naša platforma može da dostigne visinu 42 metra. To je poprilično velika visina, otprilike nekih 12 spratova. Svaki metar koji se odaljimo dalje od zgrade, mi možemo sve niže i niže da siđemo, tako da bi ti protivpožarni putevi trebalo da budu prohodni, što naravno... Nije slučaj, imamo problema sa time, donekle i razumemo, manjka je parking prostora, ali kad su životi ljudi u pitanju, mislim da bolje malo dalje parkiramo auto pa da idemo pešice, nego da rizikujemo da ne možemo da spasimo nekoga ako to, ne daj Bože, bude bilo potrebno. Kada pričate o požarima u zgradama, tada nije ugrožen samo taj jedan stan, otprilike ili cela vertikala ili ceo sprat, tu se evakuiše, ali može da dođe do prelaska plamena ili zbog instalacije na druge objekte. Tako je. U samom gradu vrlo retko dolazi do širenja požara iz jednog u drugi stan, zato što je jako brzo vreme stizanja naše jedinice. I kad je u zgradu u pitanju, uglavnom je dojava, ako tako mogu da kažem, na vreme. Veličina požara, odnosno faza u kojoj je požar, najviše zavisi od toga kad smo mi dobili dojavu, da li smo dobili dojavu na vreme ili je požar već uhvatio maha, pa smo onda tek dobili dojavu. Generalno je panika u celoj zgradi, zato što ti stepenični prostori praktično glume dimovodne kanale i onda kad mi otvorimo vrata da uđemo u stan, sav taj dim izađe i onda, i ako je recimo desetospratnica u pitanju, mi imamo požar na drugom spratu, u panici su oni na desetom spratu jer sav taj dim ode kod njih gore, pa su onda oni u panici. Ali zato mi, da kažem, u našoj toj taktici gašenja požara imamo i ekipe koje pošaljemo gore, da oni kažu ljudima šta da rade, kako da rade, u redu, dim vam je pred vratima, ne izlazite, stavite mokre krpe da vam dim ne ulazi unutra, bezbedni ste i tako dalje i tako dalje. Tada koristite lift ili ne? Ne, ne. Kad se desi požar u zgradi, lift je strogo zabranjeno koristiti, spustimo ga dole i blokiramo, tako da smo sigurni da nema nikog u
ovaj liftu i da lift neće više niko da koristi. Da ne dođe do dodatnih nekih... Tako je, možda se desi da distribucija dođe do kratkog spoja, pa negdje u nekom međuspratu neko ostane zarobljen u liftu, ne možemo ni dole ni gore, a dim ulazi unutra i onda... Dodatni problemi tako, u odnosu na problemi. Taj požar. Kao što smo pričali i tokom pripreme ovog razgovora, veliki su vam sada, da, naročito tokom leta, kao što kažete, zbog i na otvorenom i na zatvorenom, i u zatvorenom. Kao što smo pričali, vatra ne bira ni granicu, ni mesto. Nismo mi samo jedan odvojeno ostrvo. Dešavaju se požari i u susednim zemljama i u celom regionu. Tada može da dolazi i do prelaska iz jedne zemlje u drugu, ali dolazi i do pomoći kada se negde dešava veliki požar. Tu vi takođe uskačete ako ste blizu ili ako imate saradnju sa nekom od susednih zemalja. Tako je. Pa evo, reći ću vam kako to funkcioniše. Ja sam malo pre rekao da mi imamo 20 ljudi, otprilike 20 ljudi u smeni. Imamo 4 smene, znači 80-ak ljudi u Nišu. Nekad i 80-ak ljudi nisu dovoljni da ugase neki veliki požar, pa mi onda, ako imamo takav požar na teritoriji, recimo, Nišavskog upravnog okruga, onda zovemo kolege iz susednih jedinica, odnosno Pirot, Leskovac, Vranje, Kruševac, da dođu da nam pomognu i sve tako dalje, ukoliko taj požar eskalira, ne možemo da ga ugasimo i mi onda sve... Krug se sve više i više širi. Imamo, i ako tako mogu da kažem, lepe primere i međunarodne saradnje. 3 puta smo do sada davali međunarodnu saradnju u Republici Grčkoj, jednom 2007. godine na Peloponezu, pa smo onda bili jedan put da gasimo ovaj deo oko našeg manastira Hilandara na Svetoj Gori i prošle godine avgusta, ono što je najsvežije, bilo je požar na Evi i tad smo slali jednu ekipu tamo, tako da ovaj je i to, da kažem, kao opcija kad jednostavno ni u svojoj zemlji nemate dovoljno vatrogasaca, profesionalaca koji će da reše taj problem. To su ogromni požari koji se danima gase i kada je neophodna i mehanizacija i sredstva, ali pre svega ljudstvo, obučeno ljudstvo, tada mogu da dođu, to vi sami znate, pošto je to rizičan posao i problem da li su vaši životi uopšte ugroženi kada su tako velike neki požari. Koliko ste na to spremni, vi to znate, ali i vaše porodice i svi mi strepeli smo kada ste bili tamo. Pa da vam kažem, evo ja sam bio te 2007. na Peloponezu i sad prošle godine na Eviji. To su jako veliki požari, jako veliki kompleksi šuma, mešano četinarskih i listopadnih šuma koji jako brzo gore, jako su kalorične te šume. A kad se desi tako veliki požar, vi onda ne možete da predvidite kretanje vetra i cirkulaciju vazduha, jer ti požari prave svoje nekakve mikroklime i onda jednostavno vrlo često može taj požar da vas okruži i da se vi nađete u jednoj bezizlaznoj situaciji da jednostavno nemate gde da pobegnete. Ali naravno, pričamo o tome, učimo, od samog početka se vatrogasci uče da postoje i ti problemi, da postoji ta mogućnost i onda se uvek naravno vodi računa o tome. Ali kad se radi o tako velikim požarima koje možemo da nazovemo i prirodne katastrofe, jako je teško, da kažem, suprotstaviti se tako nekoj katastrofi, jer mi smo opet kao ljudi suviše mali da možemo da rešimo takav problem, pa onda, da kažem, pribegavamo nekim načinima i nekim taktikama da ga čekamo negde gde je neka prirodna prepreka ili da mi sami pravimo prirodne prepreke kao što smo to radili na Evi, ali naravno i pored svega potreban jako veliki broj vatrogasaca, jer dok vatrogasac ne dođe i ne ugasi, da kažem, svaki metar koji je goreo, mi nismo sigurni da li će to opet da se raspali ili ne. To su obično i najnepristupačnija mesta, pa je neophodno doći, kao što kažete vi, opkoliti, ali to nije nešto gde se dešava, gde je tu izvori vode i svega, pa je negde lagano. Tako je, dopremanje vode na takvim terenima je u stvari najveći problem, jer mi takav požar ne možemo da ugasimo bez vode, a to su obično planinski, jako nepristupačni tereni, pa nam onda trebaju i specijalna terenska vozila, kao recimo što su kvadovi, koji neretko nam dovoze vodu, pa i ljudstvo, jer vi ne možete da visinske razlike od par stotina metara prelazite više puta dnevno, jer jednostavno to čovek ne može da nije spreman da tako nešto radi i ne može da bude spreman da tako nešto radi. Pored te sve visoke temperature i tog dima, mi smo tamo bili, konkretno vam kažem za Eviju, recimo 2 dana sunca nismo videli, a bio je avgust mesec od dima, tako da je stvarno su uslovi
tamo bili jako loši, ali jednostavno ako želite nešto da radite i ako imate istinsku želju da pomognete i da nešto uradite, eto mi smo uspeli pa smo i taj požar uspeli da ugasimo. Da, i nakon tog sveg umora i tog straha i svega što je neminovno i ljudski, pretpostavljam da vam je srce puno kada se kada akcija bude uspešna i kada se to završi onako kako treba, da nema ili žrtava ili mnogo velike materijalne štete, mada verovatno već oni godinama nakon toga ta područja su neupotrebljiva. Pa tako je, materijalna šteta je svakako ovamo konkretno u Grčkoj bila velika, ali konkretno naša ekipa iz Srbije je uspjela da spasi dva sela koja nisu izgorela. Jesmo prva tri dana maltene bez odmora pokušavali i uspjeli da ugasimo to i posle toga smo bili svi jako srećeni što smo to uspjeli, a dodatno zadovoljstvo nam je to što su nam ti meštani, uglavnom opet stariji meštani, bili zahvalni, jer to je pa su nam donosili onda svakakve ponude, nešto i hteli da nam se zahvale, ali mislim hvala na svemu tome, ali to što smo mi uradili i ta njihova sama zahvalnost što su oni nama dali nam je skroz dovoljna i ništa više od toga čoveku, ja mislim, ne treba kad se jednostavno oseti koristan i da je uradio tako nešto. Da vidite da su oni dobro i da ste uspeli, a to kao profesionalci da je vaš posao doprineo da to sve bude. Tako je, da smo na kraju krajeva korisni članovi ovog društva i da u stvari dobro radimo onaj posao koji nam je poveren. Nadamo se da se takve velike katastrofe neće više dešavati. Iskreno se nadamo, ali vi ste uvek spremni na to. Ajde da još jednom apelujemo, kao što kažete, od nekog najmanjeg plamena, od nekog opuška, da ljudi to ne ostavljaju, ali i da ne ostavljaju. Sada, naročito kada idemo na odmore, nikako, znači, moramo da znamo da sve bude ugašeno. To može da se desi također da budemo van grada ili zemlje, a da se nešto dešava da gori. Pa tako je, mislim, svedoci smo da i naša elektromreža zna nekad da padne, pa da onda malo više skoči napon. Evo, ja ću vam reći, recimo, moj primer, mnogi mi se smeju. Ja tri puta kad izađem, kad pogotovo pođem na odmor, ja tri puta se vraćam i sve iz, ne samo što ugasim televiziju, nego sve iz utikača iščupam da se slučajno, naravno, sem frižidera, da se takva neka stvar ne desi. Pa apel jeste, a moramo da budemo svesni one narodne izreke da je vatra dobar sluga, ali zao gospodar. Tako da dok je držimo pod kontrolom i ajde da je uvek držimo pod kontrolom i da jednostavno ne dozvolimo da dok nam služi, neka nam služi, a onda je lepo ugasimo i budemo sigurni da smo je ugasili. Kad kažem ugasili, kad mislim na vatru, mislim na roštilje ili te takve stvari koje radimo kad idemo na izlet. Inače, neka igra sa vatrom da pokušavamo, vrlo lako to izmakne kontroli čak i iskusnim ljudima, a kamoli deci ili nekim neiskusnim. Koje su otprilike neke generacije koje možda više greše, kao da kažem, ili su nemarnije, neobaveštenije, ili tu imali pravila? Pa ja mislim da nema pravila. Ja mislim da nema pravila. Generalno je to stvar koja se, kažem, ne dešava često običnom građaninu i on onda na to i tako gleda, ma neće, kakve veze ima, ja to neće sada dune vetar, pa jes nije dunuo juče, prekjuče, pa će baš sad meni. Ali se jednostavno, eto, to dešava, tako da ne bih ja mogao da odvojim posebno neku generaciju koja više greši. Mislim da svi trebamo da imamo to na pameti i da svi vodimo računa kad je u pitanju vatra. Ali ako kažete, da se vratimo samo na onu statistiku sa početka, 600 intervencija tokom ovih prvih 6 meseci, to je, mislim, ono koliko? 2 dnevno ili tako? Pa tako je, to je 2, pa čak i 3. To nije malo. Pa čak i 3, da, pa čak i 3 dnevno. Pa nije malo, slažem se da nije malo, kažem, jesu klimatske promene doprinele tome, ali time što su topli dani, što imamo više toplih dana, time naša pažnja treba da bude veća i da budemo svesni toga da i, eto, taj jedan opušak cigarete koji bacimo i ne razmišljajući da on može da izazove požar, on može da izazove požar. Ja vam želim što manje posla, ako je to ikako moguće. Vi ste uvek spremni, mi se oslanjamo na vas. Znamo da vas zovemo u mnogim situacijama i kad se nešto zaglavi i kad bude nešto. Vi ste spremni, nije samo tu kada je vatra u pitanju ili nešto. Vi ste na to uvek spremni i nadamo se, ali pratimo vaš rad, vi se odazivajte našim pozivima. Pa da, kao što sam rekla, na istom smo putu, isti nam je cilj da se ne dešava ništa, da se ne dešavaju ovakve situacije kao što smo imali.
Tako je, hvala vama na pozivu i naravno uvek se odazivamo i uvek je lepo da popričamo i sa vama i da damo neki apel građanima, u stvari da ih podsjetimo na neke stvari. Hvala još jednom na ovom razgovoru, a kao što sam rekla, vidimo se za mjesec, dva, da vidimo kakvi smo bili, da li možemo da budemo bolji i da budemo ipak marljiviji, što se svih nas tiče, jer ostavljamo i narednim generacijama ovu našu zemlju, da ne bude sve uništeno. Tako je. Puno hvala još jednom. Hvala vama. Kao što ste videli i čuli, pričali smo o požarima sa Markom Radovanovićem iz Vatrogasno-spasilačkog bataljona. On nam je objasnio kako oni rade, šta rade, ali pratimo mi njihov rad, uz njih smo i, kao što smo rekli, budite marljivi i ne ostavljajte ništa uključeno kada izlazite iz kuće i kada palite neki plamen na otvoreno, budite oprezni i u krajnjem slučaju zovemo njih, oni su uvek spremni. Puno hvala na pažnji i budite i dalje uz Radio Televiziju Bela Mi. Prijatno.